Mamy rękę. Kobry sens. Ona što liči na Sanju. Borina. Znači kako zastaneš. Kako Borina, nije bilo veze s njim. Da. Majo! Majo! A zašto je fora? Pošto meni Ana, ja šetala i Ana mi se pridruži. Priča da je Snežana, neko je poslao poruku kako je Snežana nešto ogovarala Anu, a ne poznaju se. Anu Kasović? Da. A ne poznaju se, pre ulaska. A onda Ana, pošto zna više ljudi, verovatno, ona je saznala nešto o sista, tetovaža, jebem ni ga. Pa, kad su došle u karantin... Veli kurac Maju, ne, ja uro što je problem. A pravi se da se ne sviđa. I dakle? I onda ovaj... Kao, ki, gde si, Jana, kao... I ona ovako pruži ruku, znaš, ono, kao u fazonu i kao... Jel imaš te to važu? Ova kaže... Tako da će biti rata. A Maja, Ana i Matora su dobre. I onda sad je to igranka za ovu malu, a ona malu, mislim ovu guzatu, debelu, verovato se navukla da pravi priču. Kako ti imam obi? Jebeš se sa Santanom, a sad voliš Matoru. Daj, molim te, Maja. Pa možda je bio ti znači. Molim. Kako? Ti znaš da ime zove.